Ma i kao da je na bazen malo. Da ćeš bre sinko po ovem ognju će da korabilaš bre, vidiš da gori nebo i zemlja ima se upokoješ, posle sam možda te uvaljamo u prezle i da te poslužimo uz pivo. Ali mama... Ti bre zadihtovan bre u mozak bre, vidiš da ne možeš se diše bre, gavrani sve požuteli i sam mrskaju bre. Ti će da ideš na bazen, 54 stepeni ima bre budalo. Pa 62 stepena, ja gledala prognozu, a i ne valja sine nedeljom da se kupa, posle će deca da ti budu sva hlorisana kad se rodi. I kad ih kupaš, mora da ih meteš u lavor, da ih razrediš, razumeš, sa razređivačom, a ćeš krge da im porastu. Evo ova dva Radmanova unuka nabili se pod kamen u Moravu, ne može da ih popece. Ma 72 stepena ima u Ladu, Nivu, pa tvoj otac ne može za volan bre da se uvati, pa šta misliš što ti više ne bije šamari? Ma ajde bre, tu udari sančanica i završio si karijeru. I zašto smo ti onda krečili s tom? Čula sam ja sine tamo na bazen, ima ljudi, dođu, umotaju te u peškir, zapale te i ispušete. Ma meću bre žileti bre na tobogan da mi dođeš ovdje kući narezan 250 grama pa će te bude za jedno manje ovalče za mezu. Stani sine kući, živ ti majka, pa evo čučni ispod klime i nek te kaplje voda, pa isto ti je. A i treba da se ode u selo seno da se istovari, da ti tata da trozubac, da budeš Akvamen iz Vitanovca. Ti bre ne znaš ni da plivaš bre slepcu bre, pa trgaš se u plećak i mače od nedelju dana bre, ti će plivaš u olimpijski bazen, se udaviš bre u tuš kabinu bre. A tata bre? Sad si se setio tate, pa vi bre tata izgovarate samo kad vi ladno bre, tata.